finični proizvod koji mora se ohladiti da se... Mi ga zovemo galant, to je krema, prirodna krema za čišćenje kože, za održavanje kože, za potređe, za stavke. Za odrevnu kožu, tako da se. To je jedan specifičan proizvod koji mi radimo. To je krema za održavanje fotelja i svih kožnih predmeta koji je urađen na bazi kozmetičkih sredstava. Vrlo je kvalitetan i dosta se troši kod nas. To je otprilike to. Idemo dalje. Šta je ovdje? To su količine koje se pripremaju za naša preduzeća sestrinska, ovo je konkretno za Bosnu, ovo ovdje za Crnu Goru. Ovo je za Crnu Goru? Da. Ovo je tamo za Bosnu? Za Bosnu, mada je danas već otišao jedan kombi u Bosnu. Sada je ovo sljedeća tura. I imamo tako sada sve te narudžbe, sljedeća ide za Hrvatsku. Dobro. Idemo dalje. Ovo nam je... Magacin gotove robe. Vidite, vrlo malo imamo gotovu robu, sve to... Što je dobro. Što je dobro, sve to ide operativno, naruči se, ovdje se to sređuje i otprema našim kombijama. Evo vidite, prema ovim formima standardu za ISO 9001, mi imamo obaveštenje na svakom regalu kakva se sredstva iza toga nalazi. S obzirom na neke evropske zahtjeve, jeste tu potpuno uskladili? Pa mi smo dobili certifikat 9001 i 14001, tako da to je ono što Evropa traži. Sada, neki dan smo dobili certifikat za ekonomsko poslovanje, za poslovanje koje daje Evropska fondacija, gdje smo u 1000 najboljih u firmi u Srbiji. Prema tome, mi smo veoma rentabilni, veoma domaćinski poslujemo i to je otprilike ono što nas zadovoljava. Plate dajemo na vreme, nemamo nikakvih... O tome ćemo posle da pričamo. Ovo šta je tu, to su... To su i dalje sredstva za... Ovdje su sredstva za kućnu higijenu, ovdje su sredstva za ličnu higijenu. Evo, to su razni tečni sapuni za pranje ruke. Evo, piše sredstva za ličnu higijenu. Ovdje su neke kremice i već počinje ta kozmetika. A ovo, to je već proizvodnja ovdje? Da, to je stvaranje proizvoda. Ovdje ovaj aparat je aparat koji radi bez vazduha, naročito kreme, jer je vrlo važno da se u bezvazdušnom prostoru održava proces kemijski, a ovo tamo je za još neke tako kreme koje mogu da idu, a da nisu u bezvazdušnom prostoru. Ono je tamo mešač za šampone. Ovdje imamo veći jedan mešač od jedne tone i ovdje imamo disolvere koji radio naš majstor, a koji rade malo jače stvari, malo veće koncentracije. Ovdje jači paste, miris. I paste, osjeća se miris svuda. I svuda je različit, oni koji dolaze ovdje, oni osete razliku tog mirisa. Inače, mi smo navikli svakodnevno se menjaju nekoliko mirisa. E sad, da li ovi mirisi, ove hemikalije na bilo koji način utiču na zdravlje ljudi ili je i sa te strane sve zaštićeno? Pa to su sredstva proverena u Evropskoj zajednici, dozvoljena za upotrebu. Uglavnom su prirodnog porekla i nemaju nikakav štetni uticaj. Ja mislim da je ovdje zadovoljstvo raditi. Upravo to sam želeo pitam. Radnici rade u izuzetno... Ja mislim da oni sa zadovoljstvom dolaze da rade, da im je bolje ovdje da borave ovih 8 sati nego kod kuće. Ne, mislim, sa one zdravstvene strane, s obzirom... Sa zdravstvene strane, mi svaki 6 mjeseci vršimo analizu njihovog zdravlja. Na to mislim. Imaju zdravstvene knjižice i
sve je sa tog aspekta u skladu sa ekološkim principima, zakonima. Mi poslujemo najlegalnije. Ovo sve što radite je čisto ekološki i nijednog trenutka ne može da ugrozi. Svi proizvodi su ekološkog karaktera, jer ima zahteva da mi radimo i druge proizvode sa acetonom, sa fosfatima i tako dalje. Međutim, mi radimo bez tih sirovina i radimo samo ono što odgovara ljudskom organizmu, odnosno koži, što je dozvoljeno za upotrebu. Vi ste poznat kao veoma racionalan čovjek, korektan u poslu uvek bili. Evo šta mi interesuje, vidim ovde samo jednu ženu. Jel racionalan pristup organizaciji proizvodnje, odnosno moje pitanje, koliko ljudi opslužuje te mašine, jel to na visokom nivou tehničkom? Da li je onako kako vi želite? Ja kažem da mi ne radimo velike, velike količine i velike serije. Mi radimo male serije uz visoku tehnologiju. I nama se ovaj rad ovde u firmi približava onom ručnom radu. Jer mi radimo otprilike kreme idu... Što je najvrednije? Kreme idu od 50 kg do 100, a ovi šamponi i sve drugo idu od 200 do 500 kg. Ima neki sredstava za higijenu koje radimo i do jedne tone, ali to je uglavnom sve kontrolisano i svaka šarža ima odgovornog radnika koji to radi. U kozmetici ima mali broj izvršioca. Na to se misli. Mali broj izvršioca, a mi ovde u stvari nijednog trenutka ne radimo za magacin. Mi i nemamo magacin gotove robe osim ovo što se ovde vidi. Ovo je prolazni magacin. Tako reći prolazni magacin. Međutim, mi imamo problem sa prostorom, jer sad je lako da se izađe u halu, ali zimi da se sedi u halu ne ide. Zato smo sada izgradili dodatnih 200 kvadratnih metara. Otvorili smo povodom organizacije proslave 15. godišnjice i sad ćemo uskoro početi da prebacujemo mašine i uređaje u tom prostoru i tamo će se uslovi rada za radnike još poboljšati. Znači, poboljšat će se uslovi rada, veći prostor, a ujedno ćemo omogućiti bolji pregled proizvoda. Jer vidite kako je ovde natrpano, ovo za Hrvatsko, ovo za Bosnu, ovo za Crnu Goru, i može doći do grešaka. A svakog dana, svakodnevno izbacujemo nekoliko desetina paketa našim kupcima u Srbiji. I svakog dana brza pošta preuzima ovde pakete koje kupuju naši kupci, naši članovi, i sutra dan ih isporučuje na kućnu adresu. To je naš otprilike sistem poslovanja. Ovo je ta nova prostorija? Ovo je ta nova prostorija u kojima će radnici imati zadovoljstvo da za 5-6 dana počnu da proizvode koji će biti namenjeni kao i do sada svim našim tržištima od Makedonije, Bosne i Hercegovine, Crne Gore, Hrvatske i Sofije. Ove mašine će biti smeštene tu? Ove mašine koje se sada iznose i unose u proizvodni pogon gde smo do sada vršili konfekcioniranje proizvoda, više neće seliti, useljavati, unositi, iznositi, nego će biti stacionirane u jednom tehnološkom procesu u kome neće biti povratnih hodova ili će ih biti u najmanjem... Biće linija, da tako kažem. Proizvodna linija, tako. Proizvodni proces u onom pravom smislu. Nema povratka nazad. Da. Dobro, da stigam. Direktore, gde smo ovo sad? Ovde je odeljenje za proizvodnju ambalaže. Mi proizvodimo duvanu ambalažu od 250 i 500 ml. Evo, ovde vidite ove proizvodi iz naše mašine. Ovde ih vidite ne urađeni do kraja, kao poluproizvod, a ovde je već proizvod, to je dozna,
za paste za domaćinstvo. Pod našom je kontrolom, pod našim nadzorom. Ova mašina je tamo za označavanje datuma na proizvodu i za štampanje jednostavnih etiketa. Da li možemo da konstatujemo da je, kako su malo pre rekli, proizvodna linija zatvorena? Da vi faktički sve što vam treba sami radite? A može da se kaže da sve što... Od ovih kutija? Sve što nama treba od ekstrakta koji mi sami proizvodimo, od ekstrakta lekovitih bilja, od hemijskih preparata koje kupujemo, od mašina koje ovde radimo, granulate kupujemo, sami duvamo ove proizvode, sami ih obeležavamo, sami sečemo kartone na ovom banceku i sve je to jedan zatvoren proces i uvek merimo da li je dobro da kupimo još neku mašinu koju bi radili ili bolje da to kupujemo od drugih. Da, šta je rentabilnije? Samo da vas pitam, ja znam da ste ovde imali baštu gde ste sejali neko bilje. Da to i dalje postoji? Sada imamo. Evo danas je košen bosiljak. Ovde se osjeća miris bosiljka. I imamo i neven. Sutra se neven bere. To se svake nedelje bere. Sad smo imali problem sa kišom, pa nismo mogli... Na kom prostoru imate te sirovine, da tako kažem? Pa mi vršimo i otkup tih sirovina, ali imamo svoju proizvodnju. Imamo ovde, odmah preko puta fabrike, njivu gde mi proizvodimo neven. Imamo u okviru kruga fabrike proizvodnju nevena i proizvodnju bosiljka. A to su najlekovitije travke koje postoje, uključujući i kantarion koji kupujemo. Nikakve aloje, nikakve neke... Ovo iz reklama. iz reklama ili morske, šta ja znam, alge. Čoveku odgovara samo ono što da koristi na svom i u svom organizmu, samo ono što je iz njegove okoline. Da li koristite nešto sa Stare planine? Sve su ovo praktično ogranci Stare planine. Bravo, da. Prema tome, mi sve što koristimo jeste Stara planina. Mi beremo bršljan na Suvoj planini. Hajdušku travu sa Stare planine i mnoge druge lekovite travke koje mi koristimo. Prema Tucakovu na Staroj planini ima negde preko 1200 lekovitih travki koje mi jednostavno ne možemo sve da iskoristimo, ali one najvažnije koristimo. Poznato je da je bosiljak još u pravoslavlju korišten kao lek, kao jedna biljka koja pomaže organizmu. Ovo što otkupljujete, od koga otkupljujete? Od naših ljudi ovde ili sa sobom? Od naših ljudi uglavnom otkupljujemo, a imamo i dobru saradnju sa Adonisom iz Sokobanje, pa onda i sa njima radimo, jer mi imamo i u svojoj mreži dajemo i čajeve. Ali to radimo sa Adonisom, jer to je poznata jedna firma koja... Adonis čaj, da. Pravi čajeve. Ovo šta je sad ovde, što se sluši? Ovde je trenutno bosiljak. Tamo malo dalje je kopriva. Ovde je neven. Evo i kopriva je... Neven. Da, neven, to je najlekovitija biljka koja može da se nađe u prirodi. To je neven. To je bosiljak. Ovde je bosiljak. Kantarion dobijamo upakovan. Ovo su već isušene biljke koje idu na ekstrakciju. Ekstrakciju radimo potapanjem ili u ovoj kadiji. To je vaše, takođe vi sad radite? Da, to sve mi sami radimo.
Ovde je visoka temperatura, boga mi, 40-50 stepenije. Jer to tako treba? Nešto i više, jeste. Ne treba da ima sunce, a treba da ima temperaturu. Imamo tamo ventilator koji menja vazduh, ali temperatura... Ovde, šta vam je ovde? Ovo je magacin sirovina. To je? Magacin sirovina. Aha. On je veći od magacina gotovi. A šta ima sad tu sve od sirovina? To je ovo što ste govorili? Da, to sve... Ali ima i uvoznih? Pa uglavnom su uvoznih. E to, reci mi o tom. Mi najveći broj sirovina koristimo od Clarienta. To je američka firma koja je u Nemačku zakupila svoj prostor. I imamo proizvode iz Nemačke i iz Španije. I mali je broj tih hemikalija koje su bez fosfata i bez alkalija u našoj zemlji i onda mi zato koristimo samo one sredstva koje odgovaraju našim potrebama. Jer mi i dalje držimo da proizvedemo najbolji proizvod. Zato su naši proizvodi, ako oni su ravni evropskim proizvodima, a malo su bolji od njih zato što ima lekovitu, u svakom proizvodu ima ekstrakt lekovitog bilja. Duh stare planine. Duh stare planine. Recite mi, kako idu plaćanja kada je u pitanju inostranstvo? A kada je u pitanju inostranstvo, tu nemamo problema, jer to su naše firme koje plaćaju tuda. Međutim, imamo problema kao i svih svuda. Kad su u pitanju pojedinci koji zataje, a proces naplate je malo duži. Međutim, zadnje vreme i to se popravlja. Jer su naši članovi koji rade taj mrežni marketing, vode računa o tome koga učlanjuju. Da li će on plaćati? O tome ćemo pričati kod vas u kancelari. Direktore, samo još da vidimo našu baštu. Šta ovde sve imate? Ono je Neven tamo, je li tako? Ovo tamo je Neven, ono levo je Neven. Imamo još jednu njivu preko puta koja je 6-7 puta veća od ove. A ovo ispred Nevena je okošeni bosiljak. Mi bosiljak kosimo 3-4 puta godišnje. Jer imamo svoje pumpe za navodnjavanje, tako da mi ne zavisimo od Boga što se tiče navodnjavanja. Imamo svoj sistem i nišava nam je ovde na 50 metara. Tako da, bila bi šteta da ne koristimo tu dobrobit prirode koja se našla tu.